Ajde da vidimo da li može da se zaradi. Ako bi vam neko ponudio da ostanete u kvadrantu zaposlenih ljudi i ponudio vam sjajnu platu od 200.000 dinara mesečno, a s druge strane vam se ponudi da uđete u sistem umrežavanja, u sistem u kome postoji mogućnost dupliranja i da prvi mesec zaradite samo dinar, da krenete samo sa 1 dinarom, ali da taj dinar može da se duplira svaki mesec. Šta mislite šta biste izdali? Ajde da vidimo šta se dešava. Onaj ko je prihvatio da ostane u polju zaposlenih ljudi sa izvanrednom platom, ovo je zaista odlična plata u Srbiji, da zarađuje 200.000 dinara, nakon 24 meseca, odnosno nakon 2 godine, ima zarađenih 4.800.000 dinara. A šta se desilo sa onim ko je hteo da sam sebi određuje vrednost? Prvi mesec dinar, drugi mesec 2 dinara, treći mesec 4 dinara, 8 dinara i tako dalje i tako dalje. Nakon 2. godine, pogledajte, 16.777.216 dinara. Bezmalo 17 miliona. To je snaga poslovnog sistema FLP-a. Pazite, cena koju ćete platiti da živite osrednjim životom je daleko veća od cene koju ćete platiti ako odlučite da krenete putem uspeha.